nedelju 2. juna je akcija Očistimo Srbiju u saradnji sa Lovačkim savezom Vojvodine, Lovačkim savezom Srbije i Ministarstvom za ekologiju. Akcija je tipa Očistimo lovišta. Znači, tu će 2. juna sa početkom u 8 časova ispred Lovačke kuće u Šidu je skup lovaca, naravno i svih građana Šida koji žele da nam pomognu, da se odazovu, koji su ljubitelji prirode, životinja, mogu da se pridruže, da jednostavno zajedno krenemo da očistimo divlje deponije, pošto smo mi područje koje ima jako puno migranata, a oni su svuda oko nas, tako da iza njih ima stvarno šta da se čisti. Mi smo se na taj korak odlučili, samim tim što smo dobili od njih poziv, javili smo se na njihovo, odazvali smo se u stvari na njihovu ideju. Mi za sada, koliko ja znam, smo jedini u Sremu koji će to odraditi. Tako da ono, to bi bilo to. Od njih smo dobit ćemo biorazgradive vreće, obezbedili smo standard, oni će to smeće odvoziti na deponiju. Tako da bi trebala akcija da bude uspešna. Naravno, nama će se pridružiti i naš lovački podmladak koji su deca do 18 godina. Tako da trebalo bi stvarno da ono, da izgleda to lepo, da se skupi što više ljudi. Ja ovom prilikom još jednom pozivam i građane i lovce i sve ljude koji su ljubitelji prirode da dođu 8 časova ispred Lovačke kuće u Šidu, da zajedno sa nama očistimo Srbiju i naše lovište. Prvi put je Ministarstvo zaštite životne sredine nešto tako pokrenulo na nivou opštine, na nivou Srema, tako da mi smo se eto tom prilikom odazvali, jer prosto mi smo ljubitelji prirode i životinja i mi to samim tim i podržavamo.